Ima, ništa. Ti lepo tu, a? Uživaš, baš te briga. Gde ti mama? Spavaš? S kim pričaš te, Rade? Sa Zelenbaćem. Zauzeo mi stolicu. Sunče se u hladovini. Sunče se u hladovini. Gde ćeš, bre? Ajde, idi kod mame, ajde. Gde si paš? Gde ćeš? Gde ćeš, bre? Gle, ode mi... Mali Zelenbać. Gde ćeš bre, paš ćeš bre. Ja rekla da je to običan guštepčić. Ne bre, Zelenbać. Kako? Čekaj da ga odvedem kod mame. Njemu je mama ovde negde. Njemu kao izađe ona zelena i pojede. Već. Ovde mu je mama negde. Ajde, idi kod mame, ajde. Ma jeste bre, to su bebe. Ajde, brišite.